Zdravo svima, dobrodošli u Svašta. U današnjoj epizodi pričat ćemo o saobraćaju. Kako se ljudi ponašaju, šta rade, šta može da iritira, kako se parkiraju kreteni, a za kraj vidjet ćete vozilo koje ubedljivo najviše troši na izuzetno malo pređenoj kilometraži. Pa da počnemo. Dobar fazon, hoću reći štos. Neko je oslikao zadnji deo sanduka kamiona da izgleda kao haubo i prednji deo, tako da onaj koji vozi iza ima utisak kao da vozi iza kamiona koji ide u rikvrc. Dobra fora. A žena se hvali kako je prijavila policiji kamion koji je vidjela na autoputu zbog toga što kamion pozadi na prikolici ima austrijske tablice, a napred slovenačke. I smatra da je savestan građan. Gospođo, prikolica od šlepera se registru kao zasebno vozilo, ne mora svaki put da je vuče isti kamion i naravno prikolica i kamion imaju različite tablice. I malo crne hronike, tako piše crna hronika BiH. U Sarajevo se okupili ljubitelji automobila Alfa Romeo, stotine alfista iz regije na jedno mesto. Okupili se kako bi međusobno razmenili iskustva i savete. Zašto u crnoj hronici ne znam, ali nadam se da su im posle organizovali i neki prevoz, autobuse, šta god, da imaju ljudi čime da se vrate kući. Mali prilog, kreteni u saobraćaju, tema bahato parkiranje. M je parkiran na sred puta, M je zatvorio prilaz na dva parking mesta. Još jedan punto, zauzeo mesto na koje se parkiraju dva vozila, možda i tri, ovoga puta Mercedes, mislim šta sad snašao se, široko. Sad malo ozbiljniji slučajevi. Ako imaš ovako veliko vozilo, možeš da staneš na mesto za osobe sa posebnim potrebama, pa i na 20 invalid u glavu. Evo još slučajeva, parking tržnog centra, također na dva mesta. Još jedna demonstracija invalida, opet na dva mesta, proleto su Rajićevoj, šta reći. I kolica i samoposluge zakačena vezicom za kvaku bahato parkiranog vozila. Zanimljivo, zašto da ne? Idemo dalje. Ležeći policajci. Verovatno sam već pričao o ležećim policajcima i o prelaženju ležećih policajaca, ali moram ponovno. To je neverovatno. To kad se dešava, obavezno nije pre tebe bilo koji auto. Ne, to bude neki X5, Q6, Land Rover. Znači neki auto koji je ono grdosija sa točkovima od metar. Ali prilazite ležećem i on stane. I onda polako, jednim po jednim točkom, prelazi. I kad pređe, ne ide on dalje, ne. On prvo stane opet, pa krene polako. Brate, da li je realno? Znači, malo prezavisno će čovjek da izađe iz kola, da klekne na zemlju i da izdubi gume, da li ih je bolelo dok je prelazio. Čemu tolika trauma, ono, pređi lagano i to je to. Tu je još jedna zanimljiva pojava kada pričamo o vožnji, a zove se rampa ili ti ulazak u parking. To je jedno neverovatno mesto. Izuzetno neočekivano, iznenadno, jer kad ulaziš u parking i vidiš rampu, ja ne znam zašto bi očekivao da tu moraš da staneš, da pritisneš dugme, da uzmeš karticu i uđeš. Ne. Ljudi imaju anticipaciju vožnje kao da im staviš am, onako, vidi pravo i ne obazire se na bilo šta što se oko njega dešava. Čoveče, znači prilaziš rampi, znaš da ćeš morati da pritisneš dugme i uzmeš karticu. Otvoriš prozor unapred. Kad prilaziš, priđeš tako da staneš prozorom do tog stubića na rampi. Onda lepo možeš da pritisneš dugme, ne moraš da otvaraš vrata, ne moraš da izađeš iz auta, samo pop, dugme, izađe kartica, uzmeš karticu, podigne se rampa, uđeš u parking. Sve zajedno traje 7 sekundi. Ja ne znam kako od toga uspevate da napravite proceduru koja traje minut, a plaćanje parkinga je posebna priča. I za kraj, kao što sam obećao, vozilo koje najviše troši na izuzetno malo pređenoj kilometraži. Možda nije ono što ste očekivali, ali verujte da sam u pravu. Dakle,
Da, dobro ste videli, kolica o samoposluzi. Motorna vozila troše 5, 10 ili 50 litara goriva na 100 pređenih kilometara. 100 litara je 150-200 evra. Čak i glicer koji troši 200 litara na sat pređe za to vreme bar 50 kilometara. Ali verujte mi, ova šklopocija bez problema može da potroši 100 evra na pređenih samo 20 metara. Hvala. I evo mali update kada je u pitanju Miloš Veliki, odnosno brza saobraćajnica od Novog Beograda, od Bežanije do Surčina. Oni koji često ovde voze svaki dan, verovatno su primetili ovaj problem odavno. Stvar je u tome što sada navigacija usmerava taj tranzitni saobraćaj kroz Jurija Gagarina. Problem je u tome što vozači koji nisu beogradski vozači, koji nisu gradski vozači, moraju da se snalaze u saobraćaju sa više traka i sa prestrojavanjem. Moraš da pratiš saobraćaj, moraš da se često prestrojavaš, gužva je i oni se tu ne snalaze. I onda nastaje haos. Svaki drugi, treći vozač je Niš, Užice, Ub, Mitrovica, Ruma, šta god. Ne uspevaju da prate signalizaciju, ne uspevaju da prate tog saobraćaja. Stalno koče, seku, usporavaju. Usporavaju ceo tog saobraćaja i pravi se gužva. To kad se jednom napravi, onda je konstantan problem. Zbunjeni se još više zbunjuju. Regularni vozači ne mogu da voze regularno i imamo problem. Tako da, lepo imamo brzo saobraćajnicu, jedan problem je rešen, ali imamo novi. Evo ga lik iza mene, pizdi, jer mnogo sam mu spori i on bi baš brže da prođe, a ne može da obiđe. I ne znam koliko čovjek može bude glup, pošto znači propustio sam motor, neku Apriliju, skuter, nije ni velik. Čovjek me je obišao 3 km kasnije, sam ga i dalje vidio ispred, uspio da prođe 4 automobila, motor ne može da pretiče, a ne automobilom. Čuli ste lika opet, mislim. Šta, kao nisam krenuo dovoljno brzo, on će baš brže da stigne ako ja požurim, pa se recimo, ne znam, teleportujem kroz ovaj kamion ispred mene ili tako nešto, debilčina. Evo, bukvalno je ovako u oba smera. Znači, malo je koji vidiš, to je samo neko usporio da se isključi. Nema šanse. Čovjek, bukvalno, mu se bude srećan što se krećemo, on se još nervira. Ne, brate, ne ide. Da, evo vidi, pogledaj šta je ispred. Znači, nemaš gde. To bi rekli u narodu, neće ona niće. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste volili da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. Međuvremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.